Skonītis nemainēs. Neču nikom! Izvedite me napolje. Nič. Hajde,
Ja idem kući! Ja idem! Ja idem kući! Ja! Ja! Zbog svega! Ja idem kući! Ja! Okej, idemo zajedno. Svega što se dešava! Idemo zajedno. Ja idem! Ne ideš ti nigde! Ja idem kući! Ti ostani, smeji se! Uživaj! U svemu uživajte, bre! U svemu! U svemu! Ja idem kući! Vidiš šta radiš? Ja idem kući. Vidiš šta radiš? Ja idem. Jebo me dan, bre. Vidiš šta radiš? Vidiš šta radiš ti? Jel vidiš šta radiš? Idi smeš se! Idi smeš! Idi smeš se, bre! Šta radiš? Šta radiš? Šta radiš više? Sam odavde. Ja izlazim odavde. Ja! Za 10 minuta ako me ne izvedu, ja izlazim. Na svoj izlaz. Ne interesuje! Šta radiš? Šta radiš više?